Te ne baš tako davne 1977. godine u Beogradu, jednom od najlepših i tada najpopularnijih gradova Evrope, svečano je otvoren Sava centar. Bijelo dugme održalo je koncert kod Hajdučke česme, održan je sastanak zemalja potpisnica Helsinškog sporazuma, umro je legendarni Elvis Presley, a rođen je i Dušan Kecman. Teško je tada bilo pretpostaviti da će mu košarka postati deo života, mada, kada bolje razmislimo... Genijalan dečko koji sve vidi, sve radi na terenu, vrlo je dobar i stavlja sebe u šesti plan. To vole košarkaši kažu, stavi se u drugi plan. Kakav drugi? Stavlja on sebe u četvrti plan, kad treba. I odrekne se nečega svoga zarad dobrobit tima. Vrlo je jedan vredan, smeran, kako ti kažem, predan poslu momak. Jedan vrlo, pre svega, vaspitan dečko do bukvalno momak par excellence. Tako se i ponašao i na terenu i van terena. Uvijek je bio dobri, fini dule, nosio je šal, pio je čaj, znaš ono. Da, znači odbiljan, jedan sportista, profesionalac, uvijek odmeren, uvijek vredan, znači... I svi koji su igrali košarku znaju koliko on značio za svaku ekipu, ali nikad nije, da kažem, bio istican u neki prvi plan jer on nije hteo. On podredio se uvek kolektivu i takav je i ostao, takav je privatno, znači sjajan momak. Mnogo je pozitivan, duhovit, uvek je nasmejan, tako da s njim ono stvarno nikad nije dosadno. Uvek je neko zezanje, neka šala. Dobar čovek, suprug, otac. Prema svima je korektan i nemamo šta dalje da tražimo. Prvi utisak o čoveku da je posle toliko godina ostao isti onakav kao kad sam ga prvi put upoznala. Andreja, reci mi kakav je Dušan čovek? Težak. Poseban momak. Poseban momak za koga ne trebaju posebne reči. Dušan je emotivan, ali to nikada neće pokazati. Deluje mnogo hladno s polja, a emotivno iznutra. I... dobar je, jako dobar čovjek, čak možda i previše dobar. Kada si se prvi put susreo sa košarkom? Kada si je prvi put upoznao? Se sećaš tog trenutka? Pa to je bilo sigurno, mislim, košarku sam gledao na televiziji pre svega, pošto sam odrastao ovde u kraju, kod fontane, preko puta mi je bila hala sportova, gde je igrala čuvena generacija Partizana sa Divcem, Paspaljem, Savovićem, Željkom Vradovićem, Danilovićem, Pecarskim. I što sam često gledam utakmice i... Smo priliku da gledaš utakmice sa njima baš. Pa ja sam dolazio da gledam kako oni igraju, oni su igrali tad Ligu šampiona, čak nekad sam pokušao da se krišom uvučemo u halu i da gledamo treninge, ali tamo uvek bio neki čikica koji je uvek izbacivo nas klinca. Ne smija se gleda. Tako da mi to bio neki prvi kontakt sa košarkom i posle naravno sam igrao na ovom terenu basket sa drugarima. Dušan je kao klinac bio vrlo povučen za one koji ga ne znaju, međutim za nas koji smo se s njim družili bio je jako duhovit. Što se naoko ne bi reklo. Volio je da organizuje igre, volio je u njima da učestvuje i naravno volio je da igra sve vrste sportova. Znači ovog puta moram da istaknem da je bio jako talentovan i za fudbal i za tenis. Ali košarka se nekako nametnula kada je imao 10-12 godina kao njegov izbor. Ja sam odrastao u tom nekom teškom periodu od 90-ih. Tu se svašta dešavalo, pogotovo moja generacija zna i da kažemo... lako možeš da izabereš neki pogrešan put. Tako da, ja sam stvarno mnogo voleo sport i košarku pre svega i to mi je bila čitava preokupacija u tom periodu odrastanja i ni neke druge stvari mi nisu uopšte zanimale, tako da i na svu sreću nisam imao kontakt s tim nekim, možda da kažemo, izazovima koji bi mogli da me privuku i da mi se svide. A tako dogodi da, se, da. A sigurno se dogodi, mislim, da. Sigurno imam mnoštvo primjera koji, da kažemo, izaberu pogrešan put. Tako da, i tako sam se nekako, naravno i to mnogo zavisi od kućnog vaspitanja i nekog tvojeg karaktera, i tako sam se na svu sreću razvijao, imao sam prijatelja oko sebe koji su isto bili,
zaljubljenici u sportisti takođe, i ne samo košarkaši, nego i fudbaleri, odbojkaši. Ja kažem vam sreću, to je za mene ono veliko blago i naravno sreća što sam eto izgurao. Znači jeste te odredio tvoj stil života? Pa sigurno, kako ne, da. Mudri ljudi kažu da je smirenost majka svih vrlina. I kada se na to nadoveže poslušnost, tada su i čuda moguća. Tada se u našem telu javlja nešto po čemu će nas pamtiti do kraja života. Karakter. Kako odgajati sina koji postaje uspešan košarkaš? Ili imate neki recept poseban? Lepo i teško. Jeste? Lepo i teško, ali prvo, njegova je želja bila da postane košarkaš, a ja sam ga podržavala, mislim, kao deo porodice. Posebno što se pokazao dobrim, ali moja deviza je bila škola pa košarka. Znači, prvo završi ono osnovno, a onda radi šta hoćeš. Nas nekoliko tu u kraju smo se jednostavno držali zajedno i samim tim usmjeravali jedni druge da to bude košarka, sport uopšte, ali košarka posebno. I kada je počeo da trenira u IMT-u sa nekih 13-14 godina, koliko je otprilike imao, to je onda postala njegova opsesija, tako da kad nije bio na treninzima ili u školi, onda je bio prepoznatljiv po tome što je uvek na terenu. U jednoj ruci je bila zeleno-bela Boston Celtics lopta, a u ruci drugoj jabuka. On je ušao u prvi tim pre punoletstva, je li tako? Pa jeste, ja sam potpisala. Vi ste potpisali, je li tako? To vas pita, kakav je to bio moment za vas? Pa, neobično bilo, jer ipak nisam očekivala da će tim putem krenuti, ipak, znate. To je čak u isto vreme jedan veliki rizik. Vi nikad ne znate šta me čeka u budućnosti. Kako ću proći. Tako da, dobro je krenulo i dobro se i završilo sada. Yes, to je sreće. Yes. Maštovitost i kreativnost. Osobine su na ceni jer u principu sa takvim osobama nikada ne može da bude dosadno ili monotono. A to je upravo ono po čemu Dušana znaju oni koji su mu najbliži. Vi ste zajedno bili jel, na terenu. Kako je bilo sarađivati sa njim? Kakav je on kao saigrač? Pa kao saigrač, jako zahvalan igrač. Ja sam uživao stvarno kao njegov saigrač. Vrlo jedan vredan, smeran. Saigrač kako može da se poželi. Pametan je terenu, nesebičan je terenu. Hoće da se žrtvuje za drugog, hoće da se žrtvuje za tim. On je timski igrač i nikad sebe nije hteo da stavlja u prvi plan. I stvarno je bilo lako igrati sa njim. I kako uspevaš, pošto kažu za tebe da si vrlo smiren, i da dobro procenjuješ situaciju. Kako uspevaš pod tim pritiskom da jednostavno sam sebe sabaraš i budeš dovoljno skoncentrisan? To je vjerojatno neki moj karakter koji je ovako van košarki sličan. A pre svega to se i nekako vežba na treningu. Ja sam uvijek na treningu stavljao sebi u poziciju, sad ne znam ja, šutiram slobodno bacanje pa kažem, možda je slovo na jednoj utakmici odlučujuće slobodno bacanje pa se trudiš da daš to poslednje, deseto ili deveto i tako dalje. A na utakmici uvek sam trudio se da budem koncentrisan i fokusiran. Ne smetaju ti navijači? Ne. Ja kažem, to ti nekako još više taj pritisak koji ti oni stvaraju, te još više nekako učauri u tom svom nekom svetu i onda kažeš sebi, dobro, sad još možda budeš duplo spremniji i bolji. Tako da i davalo je rezultate. To neko i onda ti adrenalin radi i to je možda rezultat svega, da kažeš da bude uvijek dobra stvar. Kad bi ja imam sina 15 godina, sine, ajde budi Dule Ketro. Tvoja pozicija je bek. Ja sam se malo raspitala i dobila sam definiciju, a ti mi ispravi da li je tačna. Znači, bek je zapravo prodor, najkraće kretanje igrača u posjedu lopte na koš koji napada. Tako je. Da. Dobra definicija. To je da kažeš definicija prodora, jer to je neki košarkaški element koji mene krasio tokom karijere, pogotovo na početku karijere, gde sam se ja više oslanjala prodor, to ti je kad primiš loptu direktno,
ideš, napraviš dvokorak i položiš loptu i zakucaš. Tako da to možda bude jako efikasno i atraktivno, ali vremenom sam ono i razvio i druge segmente igre, tipa šuter. Obično kad se spomene bek, vezuje se to je neki bek šuter, koš geter koji daje dosta poena na utakmici, uzima ključne šutove, tako da sada je to neka tendencija da čak svi igrači moraju sve da rade, i da šutiraju i da prodiru, tako, ali ta definicija je dobra. Dušan Kecman. Kecman 006. Svoj nadimak opravdao je 25. aprila 2010. godine, kada je u finalnoj utakmici NLB lige odigranoj u Zagrebačkoj areni protiv Cibone, sa više od pola terena, 0,6 sekundi do kraja utakmice, pogodio koš za 3 poena. Partizan je četvrti put uzastopno osvojio ovo takmičenje, a više od 15.000 gledalaca bilo je u potpunoj neverici. A reci mi, ono 0,6 sekundi, moram to sve da pitam. Reci mi, je bilo slučajno ili proizvod čega? Da, to je ono što ja njemu rekao ovom posle utakmice, nije, to ništa nije slučajno. Znači, upravo to. To je sve zasluženo i to je prosto bilo, znaš, ti kao, a sreća, to nije to sreća. On je to zaslužio sve. Kad je Bogdanović dao trojku, ja sam ugasila televiziju. Aha, znači niste videli te momente? Jednostavno ne, rekla sam, ne. I onda je zazvonio telefon, moj kolega me zvao, kaže, divno, ja nemam pojma o čemu se radi. I onda uključim televizor i ne mogu da shvatim da se desilo to što se desilo. To je jedina osoba koja je razmišljala tada na terenu. Znači, od svih trenera, uprave, igrača, svi su ili su napustili teren, ili su sagnuli glavu ili tako dalje. Ako primetite i vratite film pažljivo, njegova reakcija da ostane toliko priseban i da zatraži loptu od Rašića, da mu doda. On je, znači, imao već smišljenu svoju, znači, to se nije desilo slučajno. I ne samo taj koš, nego i mnoge koše pre toga, i mnoge dobre utakmice koje odigrao je zaslužio bukvalno svakim minutom svog bitisanja na terenu od tih nekih 90 i neke 5-6. Godine pa do dana danas. Tih 0,06 sekundi su trajala kao večnost. Vidim njega koji traži loptu od Rašića i kaže i upućuje ka košu. I vidim kako ulazi, ide, ima putanju. To je trajalo kao da je trajalo 5 minuta, a ne 0,06 sekundi. I ja kažem, moće da uđe. Ovo ulazi 100%. I kako je ušla, ja sam samo onako sela. Upaljač me pogodio direktno u glavu. I to je bilo to. Šta ti misliš, slučajnost jeste ili nije? Pa jeste, sigurno, po mom mišljenju, ali valjda postoji neka viša sila, pa to uradi čovjek koji najviše zaslužuje. Zaslužio je to sa svim svojim zalaganjem, svim svojim radom, sigurno da ako je neko zaslužio, on je zaslužio. Sreća koja je zaslužena. Mm-hmm. Definitivno. NLB Liga, Zagrebačka arena, 0,6 sekundi pre kraja. To ste svi pitali. Jeste. A ja bih voljela da ti meni odgovoriš na pitanje šta je za tebe u tvojoj karijeri 0,6 sekundi pre kraja? Teško pitanje, mogu ti reći. Uvek me sad to odmah asocira na taj koš i na pobjedu u Zagrebu, ali u košarci i u životu sigurno su te sekunde, stotinki, jako bitne kad moraš da doneseš neku jako bitnu odluku, da se odlučiš za nešto. Tako da, ne znam, meni ta sekunda uvek, da kažem, povezana za košarkom, gde ti u jednoj sekundi možeš da dobijaš, a možeš da izgubiš. Da. Tako i verovatno i u životu. Jedna sekunda može te deliti od nekog velikog uspeha ili od neuspeha. Dušan, u tri reči. Pa ne znam kako bi ga opisao, što da kažem. Dule, u tri reči, stvarno je malo. Pa ne znam, možda je dovoljna za njega i jedna reč. Kecman, u tri reči. U tri reči. Tri reči malo za Duleta. Pogotovo malo meni koji nemam školu, znaš, ali Dule jednako dobro, pošteno,
treće neka bude, ne znam, ono, duhovno, ne znam šta ti kažem. Znači, bukvalno si ono, Dule meni ono, primer i reper za ono najboljeg, nešto najbolje, najbolji karakter koji ja poznajem. Dobar, pošten, odan. Profesionalan u svemu što radi, veoma uporan i veoma realan. A mimo svih tih kategorija dodaću odličan prijatelj. Pronicljiv, svestran i human čovjek. On je bukvalno, kažem po onoj floskuli, red, radi, disciplina, ali bukvalno. Duhovit, inteligentan, pozitivan. Moralan, porodičan i obrazovan. Karakteran, dobar prijatelj, jako duhovit. Dušan Kecman, 006. Tog 29. juna 2014. godine Dušan Kecman oprostio se u preponom pioniru od profesionalne košarke. Ceo ambijent i atmosferu. To je dovoljno da ovo sve ostane zapisano u srcu i postane trenutak i mjesto. Reci mi, to je zno i suze, čini mi se da sve pomoći. Svega, emocije, sećanja,
Nije lako. Reci mi, si sad okej? Jesam, jesam. Bilo je, kažem, malo sam ovaj bio ako razmišljao pre utakmice ovih dana kako će sve izgledati. Mesec dana smo sve pripremali onako lagano, bez nekakvog velikog, da kažemo, obećavanja, nego sada bude poslednje kako treba. Mislim, ja sam nadam da je publika uživala i... Sala je bila puna, publika je bila divna. Publika je bila, kao uvek, predivna, mislim, hvala na sve srca i... Ja uvek kažem i ono, oni daju smisla svemu i uz njih podrška i ono, prevazilažiš sve svoje neke kvalitete i limite, tako da, eto, hvala. Videli smo tvoju porodicu. Pa jeste, tu je, da. Pa jeste, sve je neko bilo jako slučajno. Stariji sin je, hvala Bogu, ima tu sreću, pa gledao par mojih utakmica, tako da on zna i šta je i lopta i koš i košarka, i kad vidi mene na televiziji i kad vidi da neko, barem igra utakmica, uvek viče tata košta, ta košta, tako da... I kad sam ga uzeo, sigurno postao Nemac je i ne znam. Možeš li sam sebe da opišeš Kecman? Tri reči. Kecman. Ne znam, bolje da me vi opišete jer nikad nisam ovo pričao mnogo o sebi i to ću prepustiti drugim. Ako je suditi po tome kakav je bio igrač, onda ćemo imati vrhunskog trenera. Dušan Kecman. Tim čovek. Čovek tim.